Šta je to? Lepo mu je. Vidi kako ga... Mislim se da poljubi. Mnogo lepo. Okreni se na vamo sa njim. Malo ga treba. Dovedi ga. Malo ga treba. Uvati ti sad. Tako. Čuvaj ga malo. Tamo pogledaj. Vidi dobro. Šta je to? Jona. Da se slika. Daj, onaj tamo. Šest komada, ovaj je najmali, ovaj siromak su. Skoro se ovaj majka moja. Viš koliko blaži njega. Možda će to da bude mirnije što nema majku da je znaš. Evo tija dva već može da se kolju. Uhvati ga, brzo, uhvati ga. Pobeši? Samo se juri. Eto ga. Milki ga malo. Milki ga malo. Nemo više da padaš, da sedneš. Mali. Jeste lepo. Lepo ti na leći ga stavlja. Stvarno lepo. Jagnjenić. Ima rogove, Pepi. Vidi se Rena, evo. Ajde ga pustimo malo da travi. Travi ga malo. Ajde.